Deste braći, dobrodošli u novi video na kanalu Stankila.fso. Juče sam streamovao na trovo.live kroz Stankila.fso i ocjenjivao sam timove sa OG ocjenjivačem timova. Radi se naravno o Nostu koji je izmislio ovaj tip serijala. Ko ne zna ko je Nost, on je verifikovani FIFA 20 igrač koji je uspeo da uzme 29-1 u Weekend Ligi i to bez korištenja skillova. Imao je YouTube kanal Nost Gaming koji je trenutno neaktivan, link na tom kanalu će biti u infokardu i takođe u opisu ovog videa. Ali što je još važnije, počeo je da streamuje na Twitchu, dakle Nost se vratio, ali ovog puta na Twitchu, tako da ću linka njegovom Twitch kanalu ostaviti u opisu ovog videa. A ono što je dodatno zanimljivo kod ovog klipa, između ostalih timova ocijenili smo tim od poznatog YouTubera Stexa, njegov kanal možete vidjeti u infokartici ovde i takođe ću ostaviti link u opisu ovog videa. Da saznate kako je Stex prošao i kako smo ocijenili njegov tim, obavezno odgledajte ovaj video do kraja. Što se tiče sadržaja koji ste očekivali četvrtkom, odnosno Division Rivals nagrada, streamovat ću danas u 16 časova nagrade na trovo.live kroz Stankila.fso, tako da ako imate nagrade ili bilo koje pekove koji želite da ja otvorim danas na streamu, obavezno dođite od 16 časova na trovo.live kroz Stankila.fso ili još bolje, odmah mi pišite na Instagram koji je u opisu ovog videa. Like, subscribe, follow na Trovo i idemo na klip. E viš, ovo je bela vrana, brate, ovo je grobarski tim, razumeš? Uvijek crna ovca, uvijek bela vrana. Jesmo utvrdili da je tu, gospodin? Ne, to je Stex. Stex YouTube. Kao, clickbait naslov. Ocijenili smo ja i Nost Gaming smo ocijenili Stexov tim. Ili kao tim od Stex, kao da bi bilo baš Stex, ono, kad ukucaju ljudi Stex, da, znaš, da bude clickbait. Da, da. Pazi, Stex šta fura, brate, lik. Na golu Ter Stegen. Jako loš. Desno, brate, Van Bisaka, levo, Mendy. Uradio i Fatija, brate, ima i Varana, Jedr Milita. Tu je i Lukas, Moura, brate, i Valverde, i Sisoko, i Griezmann, i Ben Jeder, i brate. Šta ti, dečko, radiš? Čekaj, šta je ono biše pekovo? On je nešto jako dobro pekovao, brate. Ne mogu tačno sjetim šta je pekovao, brate. Zapamtio sam samo da su Dario i Dust, brate, pekovali Mbappea. I sve ostalo mi onako isparilo, brate. Ali ovo je... Ili imamo desetku? Ne. Zbog? Sisoka. I zbog Van Bisake. Meni se lično, mislim da je bolji Semedo iskreno. Barem meni. Pazi, meni je Semedo isto odličan. Mogu da potpišem. Semedo je baš tako dobro. Znači Semedo i Fazon. Ko daje chemistry onda Ben Jederu, brate? Ovaj, kako se zove? Kante? Ako ima Coinse. Da, ako imaš Coinse Kante, mada mislim ili, da... Ili Pogba. Ili Pogba. Znači 9,5. A može. Uz kao ono lagana desetka, ovo ide ako uzmeš Pogba ili Kantea i Semeda, na primjer. Da, Semeda, ja bih isto rekao Semeda. Pogotovo što Van Bisaka ovdje nije na tenkem. Jeste, bolje Semedo, menjam to sutra. Vidi ga, menjam to sutra, dajte desetku odmah, znaš ono kao, dajte desetku na ler, brate, odmah sutra menjam, da to. Carski, carski, to je to. 9,5 definitivno, a realno ima šanse za desetku, ako promeni to da, sutra, da. Brate. Kao daš, ono, pišemo desetku običnom olovkom, brate, kao sutra ćemo potvrditi hemijskom. Kad smo bili u školi, ne znam ste imali te fore u školi. Stex stvarno ima jedan od boljih timova i zahvaljujem se Nosto još jednom što mi je pomogao u proceni. Sigurno ću napraviti još jedan klip gde su bili ostali timovi koje smo ja i Nosto cenili, a vama se zahvaljujem što ste odgledali ovaj video do kraja i podsjećam vas da lajkujete ako vam se svideo. Tako ću ja znati da vi želite više klipova ovog tipa. Koliko ovaj klip dođe do 300 lajkova, to će značiti da ću se ja fokusirati da dovedem još poznatih lica iz naše FIFA zajednice da sa mnom ocenjuju vaše timove. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Sportski pozdrav.